Provest ćemo 24 sata bez hrane i vode. Usput ćemo dodavati sebi izazove koji će na kraju da se završe s time da ćemo moći da pečemo rošti gladni i željni. Razmislite o tome da, realno, mi sad u civilizaciji, ali ovo isto telo, ljudsko telo je funkcionisalo i ono u plemenima u divljini. I ne vjerujem da su baš svaki dan imali hrane. Ja ću malo se vratimo da budemo primitivni. Čaka, čaka, uka, čaka, čaka, čaka. Izazov još nije počeo, tako da možemo da se odvalimo kao konji. Evo nas u proteinu, zašto smo izabrali baš protein restoran? Prvo što volimo i što su oni prijatelji našeg kanala, ali drugo je zato što njihova hrana je uvek zdrava i nikad nije prezačinjena, prezasoljena, što znači ćemo izdržati lakše bez vode, razumeš? Da, nećemo biti žedni. Neko, ima savršeno začina. Recimo kad ješ neki fast food, ovdje nakon krkaju soli, posle popiješ 10 litara vode. A mi kad završimo ovaj obrok, kad se napijemo vode, to je to 24 sata. Ovo mi je jedini omiljeni deo ovog klipa. Hello, sexy banana. Ne može prođe dan da ja ne pojedem moje palačinke, toliko ih volim. Kikiriki, šumsko voće, i ako će se osjećati fancy, da nam dodaju još čokoladu. Ti na običnu porciju ne možeš da pojedeš, a? Ne mogu, ja ne znam što da najem, ćeš mi pomoći? Neću. Zašto, može desert, ne može ovo? Zašto desert ne ide u stomak. I do dupe, a? I u srce. Ti mi jako deluješ goca opušteno. Ti shvataš šta mi najemo? Shvatam, brat. Ja jedva čekam da dobijem neke cravings pa da te ubeđujem da kupimo nešto i jedemo. Nećeš me ništa ubeđivati. Može ovako, koliko skupimo 1000 lajkova, toliko sati, radimo ponovo ovaj izazov. Znači, oko 50.000 lajkova, 50 sati radimo. Mi je jedno glupo pitanje. Ako manje piškiš, onda ćeš manje da te budeš jedan. Jel, to se da te pitam? To se da pitam. Nećeš, brat. Okej, nastavljam sad s izazovom. Prvih nekoliko sati montiramo klip. Koji je tvoj problem? Sam ja jako gladna. Ja imam jedan prijedlog za tebe. Zamisli da snimamo. Dobili smo nove noževe i sičemo šunku. Našla sam, znaš kako šunku da kupim. Kako si našla šunku? Jedva, brate. Rustik, svinjska pršta. Goc. A, vidi ovo, vidi ovo. Goc. Goc. I znaš šta još? 100 slojeva sira naš i on napravi šunku. Goco! Debela guzica je. Idemo idemo na roštilj, sjećamo roštilj. Ko je snimao, svi su snimali 24 sata, ne jedemo hranu, ne pijemo vodu. Ko je snimao 24 sata, jedemo, brate. Goco, nemoj, onda mi radiš, znaš da ću pristane, nemoj. E, pa ti mogu ako ti sjećeš? Ne bi mogu, 100% ne bi mogu. Smogo bi. Ajde, vidim. Ajde, seriju. Jaj, brate. To sam ne čekala. Mogu bi, ajde, vidim. 7 sati, ne možeš bez hrane. Ne mogu, brate, ne mogu, ne mogu. Kako ćeš izdržati 24 sata? Pa neću izdržati. Prošle samo 7 sati, možemo mi to. Šta je te, brate? Danas duplo više hoćeš deš nego bilo koji dan. Da, ali ko želim sad da te ubedim, znači nemaš pojma kod nego, zato sam uzavu kameru, nemam nikakav plan, sam želim da te ubedim. A bilo bi smiješno da danas ne uspijemo da kao sutra krenemo ponovo, a? Pa da. Neću, zašto sutra je roštilj? Ti kad radiš izazove, što ti uvijek možeš da ih uspeš, ne možeš. Ako ja jedem šunku pred tobom i sečem je. Uživaj. Ajde, nek hlad odluči da ćemo da prevarimo. Ako ga natrnem, mi daš apu. Jedan pokušaj imaš. Jednom kažeš, ako ti ne da, gotovo. Ajde, možeš. Da ću praviti trenutak. Ajde. Gdje će apu? Ovo si ti da dobiješ šunku, ali nećeš. Zašto nećeš ti da dobiješ dalje, tebi jedno bače. Ha, stanje, ajde, ponos. Ne, ovo ne. Moram da pripremim, nisam ga pripremio. Hlad, brate, pa ti bi dobio šunku, što nisi dao šapu? Da bi tebi, znaš koliko bi ti dao? Puno parčadi, puno bi ti dao. Parčadi? Ko kaže parčadi? Parčadi se kaže. Parčadi u ladli, šta pričaš, brate? Ako natran, kreti se da reži. Ne možeš ni to da uradiš. Ne možeš, kreti se zem danas. Kreti se, brate. Goca, ne možeš ništa da uspeš. Daj malo danas, brate. Goca, odustani, sudbina ti je rekla svoje. E, gle, evo, ako jedno od nas poklekne, a to je zanimljivo, razumiješ. Imaš kontrast, znači imaš plus i minus. Znači, koliko sereš, bro? Nije, da to tako. Uvijek u filmovima imaš pozitivce, negativce. A, znači tebi se sad... Ja sam negativac, ti si negativac. Ja sam Joker sada. Ajde, ako mrak uradi nešto, ti kažeš, možeš da varaš. Ajde. Bravo, mrak! Gle sad ovo. Daj šapu. E, daj glavu, glavu je dao. Glavu je dao! Goco, ulicite. Zato što ovaj izazov ne bi bio zanimljiv da ja tebi ne pravim život pakao, razumeš. Pošto mi smo ovdje snimali ovaj izazov, ono 2017. pre 5 godina. I kao je gledamo, vidimo šta smo radili tada.
golce me roastuje. Ovo smo se nešto danas slikali. Znaš kao sam sam sebi čale, bro? Znači, užasno izgledam, već. Gledaj! Kako sam počeo se zabavljam s tobom? Single in a relationship. Znači, jako baš. Ovo je bio moj najmršaviji period. To ti je bio najmršaviji period? Pa malo sam bio mršaviji od toga, možda. Zato i sad nije izdijen da sam radim stavno. Rekla sam Dario da idem dole nešto do kola, a istina da idem da kupim šunku. Zašto ne mogu da izdržim? Rekla sam ću izdržati i ne mogu da izdržim. U mojim venama. O tebi sjećam, ja ne idem. O meni sjećam da ja jedem. Tako tanko ne. Aaaa, svaki čast. Daj, ja probam, daj, a ne, ne, ja probam. E, lizan je okej. Ne, nije, ja to ne zemam, posao nije. Pa ne. Aj, joj, znači, mutam pulač, ono što mogu... Vidi, jede! Jedeš! Džubre, govedo! Džubar smrljivi. Najbolja pečenica koju sam je ikad probao u životu. Ne mogu da verujem da sam to uradila. Je li vredilo? Znaš kako je vredilo, brat? Samo da znam šta propuštam. Aj, jedna što ako želim da žvaćem. Da, čuo. Hvala, izvoli ovo sa plizom. Uf, šta mi... Aj, i ovo što... Kako? Ovo je najgora stvar koja si mogla uraditi. Ja neći gocu... Ne, ne! Ali je sir dobar, brate. Ozbiljno, sir je dobar. Aj, i to nije kačkale, nego edamer. Čekaj. Aj, joj! Ovako posljesno... Ovako mi radi ruka. Can you fix the broken? Can you feel? Can you feel the... Gled, Karoš, da se dvalio, ti ne smiješ da jed. Ide Marac. Ovo je savršeno izgleda. Ooo, ajde, ajde. Rak. Rackam. Bravo, Mili. Nije. Pokazio ti svoj karakter, spremit ću ti cijelu ovu dasku hrane da jedeš. Eka, iskreno, kako se osjećaš? Jako mi je loše. Jeste. Znači, osjećam onako crnu rupu u stomaku. Ne. Mi se sve mogu progutam od jedna, ne moram ni žuvati, tako se osjećam. Znaš kakva je, znači, u život nisam jela takvu pečenicu. Znam. Recimo za ovako neko parčenice, toliko želim da ga samo stavim usta, onda ga progutam, da ga ne žvaćem. Ali uspio se uzdržim. Sve ću ovo pojesti. Stvarno? Palit ću neki dobar YouTube klip nekog Denija. A dobar je klip naš, ovako ne bi bio inače dobar. Jest, po prvom klipu niko nije odustao i ima 2,5 miliona pregleda. A, imao bi 5 da je neko odustao. Naslažem, stavim neko talasu da mi se otopi. Ne želim da budem deo toga. A je, a je? Ljutim se na teme. Što si ljutim? Da, nima. Sreće, pa nemamo da se zaključavaju vrata. Nemo da veram da čovjek može da proizvede ovoliko pljuvačke. Znaš, koliko sam probao to pljuvačke? Koliko ti je teško od 1 do 10? 8,7. Ako istopiš sir, je on 9,5. Samo zato rada ne osti miris. Ajde. Sam je 10-10. Jako mi tiško. Moje mi se vrti u glavi, možda sam previše jako udahnu. Onda kad još slanije, aj, gledaj kako se rasteže, aj, gledaj. Toliko sam isfrustriran sada, znaš kako mi tiško. Jesi znači imat problema s glađu, nisi znači mi ti bit problem u ovom klipu. Ovo je klip bez hrane, ovo je ceo klip o hrani, brat. Ovo je sve suprotno što ja planirao za ovaj klip. Šta ti planirao? Planirao sam da se patim, brate. Pa patiš se. Nije prošlo mi satrano od šunke. Moram nešto da zasladim. Oh my god.
Hlad, snimam klip. Pusti me, molim te, ne mogu drži kameru. Baby, it's better this way. We hurt each other with the things we wanna say. Couldn't be so good together. Couldn't be this dance forever. The mom's gonna dance with me. Uništila si mi dan. Uništila si mi dan. Konju jen. Stoka jedna, uništila si mi dan. Možda mi sipaš vode? Neću ti ništa sipati. Mrzim te. Uništila si mi dan. Ovo je najgori dan u mom životu. I želim da se završi odmah. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue, clouds of white, bright blessed day, and dark sacred night. And I think to myself, slaninu nismo umotali u slaninu, ali sve je u slanini, zašto slaninu nisam slanio i slanim iz slanina. Majonez ukusom slanine, brate. I sve je slanina, brate. Daj bilo šta, brate. Volio bih da sam naučio neku novu životnu lekciju, ali nisam. Shvatio sam da mogu mnogo više od ovoga. Jo, da, ti nisi vode pio. Da, pa treba neko posle tebe da pije. Tako da želim da radim mnogo teže izazove, lajkovali vi ili ne.